Dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu. Pošto ne snimam Last of Us, odlučio sam malo da snimim FIFA 13 sa mojim kolegom. Predstavi se. Hector Rex, Srbija voditelj Premier Lige. Da. I pošto ja krećem, ja sam Aston Villa, on je Borussia Dortmund. Pošto on ne snima klipove, za nekoliko dana kupit ću novi komp pa će da počne i možete ga gledati, samo ukucati Inspektor Rex Srbija. Mislim, on je napravio kanal po jednom filmu. Ma ime bre, kakav kanal? On je napravio ime po jednom filmu. Iz Beča. Da. From Beč Police. Da. Beach. Ne. Znači, samo polim, ja sam Aston Villa, on je Borussia Dortmund. Pošto ste primijetili u prošlim klipovima, ja snimam telefonom, ali uskoro kupujem kameru. Koje glupe pađike hoću da ih promeni? Promeni ove glupe plave patuke. Kupujem kameru, ljudi moji, i bit će slika bolja i čut će se bolje. I sve će da bude bolje. Da. I sve će da bude bolje. Samo... Staj bre! Za koga je fa? Šta bre? Za mene. Opa. Dobro. Staj bre! Sad ću ja preko ovoga, bre. Vidi. 26. Vidi, napravi mi prostore. Beži bre od mene. Au! A brate, šta sam ja izmašio malo pre? Pošto za nekoliko dana idem na zimovanje. Prolećovanje. Ima da i prolećovanje, ali idem na zimovanje i neću biti tu nedelju dana. Pa neću snimati klipove do tada. Biži. Nemojte da plačete. A dobro, je veze. Idemo sad. Au bre. A sam te smoto. Koga si ti smoto? Koga si smoto? Tako je. Vidi ga Irac. Centar šut glava. Vidi ga I gol. Vidi ga Irac. Gledaj ovo je. Kakav šut. Hoću da mi Neuer brani. Neuer. Hoću da mi Neuer brani. E pa ne može. Hoću malo pre... Što nisi uzao, brate? Bayern München, šta ti kažem? Mislim, pošto danas 2016. ja snimam FIFA 13. Znači 3 godine kasnije. Da. Ali šta 3 da godine radimo? sa zakašnjenjem. Sada, znate, mislim... Da padni! Idemo! Au! Kakav start. Da li će bude... Pa vidi! Napiši... Au, Stefane. Gdje ćeš? Ne, ajde, trči ako smiješ. Hoću. I go! I ništa. Šta je bilo? Lewandowski! A, faul. Ja sam prvi faul. Oje! Otiću preko, brate, gledaj. Au, no gor. Sad ću da te nabolim. Nabožnju te! Idemo, ljudi, idemo na centar šut. Da li ćemo nešto da napravimo? Ništa! Au! Ništa! Nema! Au, je! Da li je moguće? Moguće. Kako? Ljudi, kada Staće! Trči! Da! Ljudi, kada završim snimanje The Last of Us-a, počinje nova igrica koja se zove Battlefield Hardline. U njoj se radi o jednom policajcu koji brani grad. Dobro, onda posle nje snimam GTA 4 zezanje. Biće tu opet... Pogađao sam opet nekog glavu! Biće tu sa nama opet Inspektor Rex Srbija. Neka je, brate. A vidi ga ovaj se... Mogu si da vodiš loptu i da daš gol. Ovaj odmah se vata za glavu. Ajmo, idemo. Sprint time! Što možemo? Opet ovo je Ćelavi. Ćela iz Milana. Pa Milanko. Idemo. Milanko. Milanko. Sofron je šulj. Odmah mora ovaj padne. Padni. Vidi opake. A njemu zelen dres i izobacuje zeleno travi. Da, si reo. Šta je ovo, brate?
Žuti. O ne! To je Kel. Kelt. Kel. Kill. Kel. Bio je žuti. Šta mu je uradio? Nabio mu list usta, ljudi moji. Au. Aj, faul. A bio je A što je mene spičio nogom u glavu? bio je dobar kapitan. Opet. I da će Izbi! Au, bre. Kakve makazice. Još bolje. Kakav nož, brate. Evo radimo nože. Ono viljuška, evo je viljuška. Kašika. Kašikaran. Idemo! Ćelovi! Au, bre, dalje. Ajmo. To. I izaći će, ko malo. Hoće, ja ne moram trčim. Gdje ti trčiš? I vidi. Pa vidi hoće. Neće, brate. Au. Ti bre! Jedan čela iz Milana. Evo ga Milanko. Evo ga Milanko. Evo ga Rajko. Evo ga Vladislav, humski knez. Evo ga Šojić šutira. Hummels. Šojić Hamel. šutira. Luđa, brata, moje su u publici. A beži bre od moja Au. Znam te zbritio u glavu, brate. A nisi glavu, no. Šta je ovo Aston Villa? Gabriel. Clark. Jo, to ti, brate, ja mislim. I naša lopta, ljudi. Imamo posled lopte veći od njega 100% i blizu smo Ma gola. dođi, ajde. Evo ga dođi. Ćelavi. Ne! Jizbi! Ivet, došlo Izbi! Ovo što je se sve greškača. Odemo. Trči. Trči malo, Salvo. Skidaj debel. Će uvati Rus. Nije Rus, bre. Dobro. Nemac. Jok Ćelavac. Belec. Evo ti malo ovoga. Da vam ispričam Evo. jedan vic. Milan. Miljenko! Šta radiš? A čuti hoću da pričam vic. Kaže, druže, ja samo jedem puževe i lenjivce. A zašto? Pa rekao mi je doktor da ne jedem brzu hranu. Slušajte trik pitanje. Imate 3 sobe. U jednoj su ubice, u jednoj lav koji nije jeo 3 mjeseca, a u jednoj požar. Koju bi ušli? U Delav nije od 3 mjeseca. Što? Zašto umre? Glad. Ali nije od 3 mjeseca, nego godinu dana. No, možete da sam ti već to pričao. A znam tu foru. Dobro, ja mislim da se prebacimo na igru. Pif! Da se prebacimo na igru Pogodi i da ne kameru. pričamo mnogo. Pogodi kameru, bre. Pucaju kamere. Karlu, ono. Gađaj La, sijal, la, la. lomi sijalice. La. Lomi sjelicu. Idemo. Polomi sudi glavu. Idemo. Opet ista fora. Au. Nećeš. Neće da može. Šta? I ljudi, poluvreme, 1:0, Aston Villa, Borussia Dortmund gubi. Pošto nabodem u glavu. E pa ne moraš. 1:0. Idemo na poluvreme. Da vidimo malo šta se to desilo Magic u ovih moments. 45 minuta. Dobro, idemo dalje, mi ćemo to da primotamo, hoćemo da promijenimo neki igrače. Ajmo, ljudi, samo da promijenimo igrače, da vidimo da li su umorni. Da vidimo. Ovdje ja meni. Moji nisu. Klikni R2, R2. Čekaj. da vidiš da li su umorni. Nisu, ajmo. Nisu umorni, kad budu žuti, onda menjaj. Ajde, klikni ovo. Ajmo, ovo. I nastavljamo ljudi. Omiljena Lopte za sreća. Stefana. Borussia A Dortmund. da je prestajao? Pa to tvoja lopta. Pa ne, nego samo stiso. Siso. Siso sam stiso. Siso 1:1. Siso je. Šmelder, a? Naša lopta, mi smo... Tebi ću da zovem... Ja se zovem
zelendači, Ja sam a ti si sam crno-žumance, crno-žumance. A vidi budalu! A to sam ih hteo. Idemo, sada imamo loptu. Idemo. Ma jel imaš? Ma jel imaš? Malima. Haribo! Mrš! Ništa, mućak, Šupak. šipak. Šupak. Pa ne Baci padaj! mi u klip. Rupica. Anali otvor. Krastavački otvor. Opa. Krastavac. Hoće sad bude go! Neće bude go. Ljudi, ako se ne sviđa klip, gledajte i imamo so. Ako vam se klip nije svidao, lupite like, ako vam se svida, opet lupite like. I neka Lucky Games se subscribe na moj kanal. Ako I gleda Stefan- ovo... Da, ako gleda ovo, ti mu reci Stefane da gleda. I nek se subuje. Evo, vidi ovo, vidi budalu. Idemo na centar šut. Ljudi, nećemo staviti. Vidi ovo, je! Čekaj, ne. Vidimo ovo, otišao aut. Aut je. Otišao mi igrač. U aut. A od za mene Evo. otišao tvoj igrač. Idemo. Krećemo. Pa vidi, ja sapliđem pogrešnog igrača. Kako si uzao? Ajde go, ajde go, ajde go, ajde. Nemoj da primaš, bre. Samo sad, nemoj ništa klikati. Ne, moram ja da stisnem X. Pa moram, Moram. A daj. Idemo. Evo baba, evo baba. Idemo, opa. Evo 3 pala baba. pasa i prešli smo teren. Ne. To. Ne, da li realno, brate, da nije dao gol? Jeste. Šta je uradio, brate? Padni. Pađeni. Pađaj. Pogodio sam kameru. Ali nije šta, kad pogodiš ništa neće. Da. Samo će malo se stvori crnog. Ono udubljenje. Idemo, nećemo više tako mi. Stefan, neće da može. Ode preko viline vode. Do tempa tamo, koji čeka. Trči babo. Babuška. Babuška. Ruska babuška. Ruska kruška babuška. Malo mi je zakuška. Idemo, a ne! Šutave noge tvoje. Idemo crnjo! A ne! Idemo! Da li je moguće, brate? Jednom rukom. Au, brate. Pasovi. Brate, kad nisam priveo go jednom rukom igram. Da li ćemo? A vidi budalu. To, idemo, naša lopta, ljudi, naša lopta. Vaša, a? Da. Moja. Sad. Vas. A ovo, svaki brate, igrač pa si koji ti šuntav, jel ti? Jesi se napio pre utakmice, bre, pa vidiš ko da je Vidio. desno tebe. A brate, Ovdje mu je. svaki igrač koji dobije loptu mora se prospe. Svaki igrač koji dobije plavu zvezdicu mora, strelicu mora se prospe. Ajde! Pa mora, brate. Ne bi on... Nojer! Gdje mi Noj? Au, kako smo digli loptu? Ajde! Ajde Zidić! To! Znaš si da uradio salto unapred, brate. Napišite hashtag ovo je FIFA 13 komedija. Comediation. Idemo! Tako je, bre! 2-0! Vidio, Irska, brate. Jel ovo se zove Irska? Irska. Tako je, Irska. Vidio. Sjebom igrače. Ali nema veze. 2-0, idemo. Idemo, ljudi. Napišite hashtag Irac
Se bukvalno priziva Irac. Vidi ga što tapše, vidi ga. Hajde igraj. Jel moram? A moraš. Ajde. Uđi! Uđi bre! Da. Ući će ona. Će da uđe, vidi šahovsku tavu. Daj makar jedan gol. A mi smo igrači. Makar 2 gola. Ja sam sada što ide oko, kako se zove Laufer. Blak Šurster. A 3! Moja! A, tvoja. A daj, hoću revanš. Pa igrat ćemo kasnije. Malo GTA. Malo GTA 0. It is Bibri! Ajmo. Borussia Dortmund. Idemo. A vidi ovo svi popadali, brate. Pa, nemoj da uklizavaš. Šume. I korner. Da vidimo šta će da se desi. Možda će da bude 3-0, a možda i neće. A vidi ga što preko mene šutira. Zato ga vam bacio. Ba breži, vidi ovo i... Ajde daj go. Još razbio glavu lik. Pa. Vidi ga nešto se... Ajde, gospod. Opet ova pijandur. Baba Švaba. Ajde, vidi ga što trči. Se ubiju. Opa. Ajde. Nema ništa. Što? Samo si da odro glavu od zemlje, Stefane. Onako. Zabo. Žuti karton Robert Lewandowski. Zabo. Sam ga. Zabo sam ga. Idemo tamo, ćemo onaj gore ugao. Da vidimo šta Zabo bude. sam. Oho! Idemo! Padni. Da! Kakav centar šut! I go! Hvala ti Robert Lewandowski, hvala ti što si mi dao i omogućio da bude 3-0. Hvala ti. Nema na čemu. Au, brate. Kako centrira, brate. Joj, prima i go. Idemo, 3-0. Ajde ćelavi. Da probamo 4-0. Ajde ćelavi. Ja tek sad provalio da mi igrač povređa. A 90 minut, nema veze. Ajde izbij. Ćao, za kraj daj makar jedan gol. Ljudi moji, Aston Villa 3. Borussia Dortmund. Daj go! Borussia Dortmund 0 posle, ja ne znam koliko šansi, ali mnogo. Padni! Mnogo. Što te nisam zapao? Da ima da možda bude 4-0. Neće. Ne dam. Izbija sam. Vataj. Kome? Pa šta staješ? Napišite hashtag promašen prazan gol. I kraj utakmice 3-0. Irac 2 gola, Agbron Nahor. Šta radiš to? I hvala što ste gledali klip. Aston Villa je pobedila, mislim to sam ja. Ako se svideo, vidio ga češka po dupetu. Ako se svideo klip, ostavite like, komentar, šerujte i obavezno subscribe.